Yes. Drago mi je, ja sam Minja, iz Temske. Sam Ljilja, znamo te. Minja. Digla me odgovara, gospodja. A da, da pokaže popkice. To li je koja? Pa svi smo po nešto radili, ja sam te stare, eno, onaj prstuk je moj, ova haljinica još pre 40 godina. One su bile zlato grlo, tako, one su bile inače Ja sam